Ovaj video je iz nekog čoravog razloga puno vas tražilo, tako da evo ispunit ću vam želju kmetovi jedni. I vi meni ispunite želju pa odmah sada roknite subscribe jer vjerojatno niste. Nemojte da vas sanjam. Hvala. Temu nije fora. Video omogućio Temu. Kaj je ovo, stari moj? Kineska aplikacija za naručivanje raznoraznih džidžabidža. Kaj god to značilo. I kaj god ti padne na pamet, to tu imaš za neku siću. Majice, akumulatore, staro željezo, stare veš mašine, kape, šlape, kakve god bile. U suštini sve i svašta za jako dobru cijenu. Što je fora, brate, zato kaj neću bankrotirati propast ko hrvatska ekonomija. Sve je jeftino na Temu. Bum malo jefal i prokomentiral neke Temu proizvode kaj sam našao dok sam švrljao po mobitelu do 2 ujutro. Zanimljivije nekaj bi čovjek mislio. Ko će da pomisli da na random kineskoj aplikaciji možeš kupit sjedalo od auta? Ne auto, kume, auto je opcionalan ovdje. Oj, šta će ti on kad imaš komplet od 5 sjedala? Sjedi na njih, uživaj i slušaj moje jepanje u prazno. I pst! Ostanite uz video jer ću vam dati nešto posebno. Obećajem i lupi like. Kaj još možeš nabaviti na Temu, a da je od životne važnosti? Zubi. Pomislim, respekt, za 6 eura ću imat osmijeh ko Mihael Jacksonić. Kad budem u penziji, ziher neću imat para za neke tam skupe S-proteze. O ne dam ja doktorima ni cent. Opa, lagano, brate, upalim aplikaciju, naručim i za par dana, eto, imam zubalo, mogu da glockam šta hoću. Vrhunski. A znate kaj je isto vrhunski? Bam! Čaša od nehrđajućeg čelika. Zašto ovo izgleda ko motor od auta? Zapravo, prijatelju, ovo izgleda ko da je ispalo direktno iz Game of Thronesa. Uglavnom, epic, bez zezancije pio bi kakao iz ovog dok gledam ninja kornjače. Pas, za 20 eura. Uzo bi ga za džabe, kume. 20 eura, kažeš. Bam, set četkica od 100 komada za 20. 100 komada, brate, neću farbat fasadu kuće u Zagorju, kaj će mi? 1500 prodano, ne, ko su ti ljudi kojima treba 100 četkica, a da nije za mrtvi likovi? Mislim, dobro, možda neko fakat farba fasadu, ili zidove, ili kosu, ili sirotište, šta ja znam. Dakle, GG. Oh hell na, dosta. Iako sam rekao da Temu nije fora, for real mi neki proizvodi jesu zanimljivi. I braća iz Temua su duše ljubazne pa su mi poslali par njihovih paketa. Pa ajde da vidimo kaj tu ima. Možda Temu ipak je fora. Poštar pet. Poštar... Ovo su Temu paketi. Gle šta ih je, stari moj, pa oni su mi poslali sigurno onak 10 kila stvari. Čekaj. Ok, ispala mi je kutija, ja se nadam da ja nisam nešto polomio. Uglavnom, prije nego što krenem s ovim Temu paketima, prvo da kažem što ja to imam za vas. Prvo, lupite like i subscribe odmah sad, znači evo dajem vam 3 sekunde, 3, 2, 1. A kao drugo, možete iskoristiti moj promotivni kod na Temu koji će vam stajati tu negdje na ekranu i na njemu možete dobiti popust do 100 eura na Temu aplikaciji. Klikneš moj link u opisu, upišeš taj kod, stari moj, i možeš naručiti pol države doslovno. Inače to vrijedi samo za one koji se prvi put prijavljuju, tako da ako nikad nisi imao ili imala Temu, sad je prava prilika. No prije nego što to napravite, hajde da mi vidimo šta sam ja sve dobio. Što je ovo sunce? Šta ja dobio tepih? Aj, odi u razumeter. Dobro, ne baš toliko daleko. A, znam što je ovo, nije tepih, nego podloga za miš i tipkovnicu. Ovo mi se sviđa, ovo ću možda čak staviti ovdje na stolu jer, moglo bi izgledati lijepo. Šta dalje imam? Neke full mekano, neki Dormeo type shit. Ok, ja možda imam nekih onak psihičkih problema. Pa, zbog čeg je ovo, stari moj? Kaj to je? Ovo je slatka mala mekana dekica. Ispod svoje male slatke mekane dekice. A ništa, ovo je toliko udobno, ja ću morat spavat ovdje, meni je žao ekipa. Hvala što ste gledali, šalim se, naravno šalim se. Ali ovo je... Zašto moram šnjofat sve kaj vidim? Kaj je ovo? Šta su ovo, legići? Sad opet trebam masakr raditi. Kaj je ovo? Crveni gumb, sad se mogu igrat Martine Tomčić. Ako i vi želite ovako puno stvari dobiti, kažem vam, znači samo odite na moj link, iskoristite kod i dobijte onak pun kufer toga. Gle ovo, čekaj. Vidi ovo, stari moj. Ta struja radi. Plašim se testirat. Ok, radi. Elements dem balage godo. To mi niš ne znači. What the hell? Cvjetić. Ona rola magičance.
Nisam nikad imao jaknu bez rukava. Sad ju imam. Kaj je kmetovi? Ko je ovo? Tomica i prijatelji type shit. Ovo je neka sportska majica, to neću otvarat, to kad budem tjelesni imao. A, ovo je... Čekaj. Ovo je to šizač. Pazi ovo je. Ovo je kao za pit kavu, iako ja ne pijem kavu, ali realno neki topli kakao bi mogao past. Okej, dobio sam neku LED night light lampicu. Da vidim na kaj to liči. Sam ja potrgao ovo upravo. Ja sam poprilično siguran da sam ja ovo potrgao. A ne, ja... Mislim, probat ću upalit, a ako uspijem upalit stavit ću. Što je ovo, je li ovo kišobran? Ovo vama zlako kišobran, ili sam samo ja lud? Okej, nisam bio u krivu, fakat je kišobran. I to... Ovo je genijalno. Uti mater! Ne! Okej, kišobran radi uglavnom. Ajde, zatvaraj. Ujde, zatvori se! Dobro, evo sad imam kišobran za kišne jesenje dane. Dobro, to je bio drugi paket. Ovdje imamo i treći paket. Da, random fun fact, ekipa, jeste vi znali da se Temu zapravo ne čita Temu, nego Timu? Ja odbijam vjerovat da je to istina. Nema nikakve šanse. Sam ja to dobio tavu. U kojoj možeš oblikovat? Je ovo svjetleći mjesec? Ja se moram uvjeriti u ovo. Dragon Ball. Doslovno mjesec. Ok, ajde vidimo hoće li ovo svjetlit za 3, 2, 1. Aha, svječice. Evo ga. Que pasa? Bog vas blagoslovio, ljudi moji. Ali to ne govorim sad u šali, stvarno. Bog vas blagoslovio. Hvala što gledate ovaj video i dalje. Ok, gasi svijeću. Imam ih 4 ovdje. Onda imamo... ovo je već priča, stari moj. S ovim se mogu masirat. Čekaj, ja ovo moram probat odmah. Izgleda ko pištoljčić neki. Okej, uzmeš i natakneš ovo tu. I eto ga. Dobio sam i slušalice, i to bežične, to je respekt. A što ove slušalice trenutno koje imam, tamo su mi u drugoj sobi, mi umiru prebrzo, znači ne znam kaj se desilo, kaj sam ja napravio, ali baterija ide toliko brzo, onak munjevito. Tako da možda će mi trebati zamjena i... Onda ovdje imamo... Ovo je nešto izuzetno mekano. Aha, rukavice! Bro, misle da je main character onak. Ne znam točno zašto, ja sam uvijek volio rukavice. Ali kao, baš imam neki osjećaj kao da imam cijeli svijet u svojoj šaci. Bro, stvarno misle da je main character. Aj začepi lik. Imamo... Satić, ninja ratnik. Šta je ovo? Vrećica za tjelesni. Ja i moji tjelesni, ko da sam opsjednut. Aha, dalekozor. Mislim, okej, respekt, kao mogu gledat susjedu kak se tušira, prečera ga sad, ali uglavnom mogu gledat fakat jako daleko s ovim. Evo da vidite otprilike. Evo ovo je bez dalekozora, a ovo je sa dalekozorom. Kao što vidite, baš zoomira opasno. I fakat je wow, by the way, ovo nije moja soba. I dobro, to je bio treći paket, imamo još samo jedan. Taj zadnji je pao tam negdje u vražju materiju. I ovo je neka kutija. Sad, ekipa, ajde pišite u komentare prije nego što otvorim šta bi ovo moglo biti. U pitanju je tablet. Tablet. Evo, ne znam jel se vidi, ali onak tu je. Dobro, dobiješ i ovu maskicu. Zapravo izgleda jako dobro, onak mislio sam dolazi iz Kine, neće to valjati. Ali ovo zapravo izgleda jako dobro, jako pristojno. Fakat hvala Temu što su mi poslali sve ove pakete, meni je ovo bilo prezabavno otvarat. Još jednom vas podsjećam da iskoristite moj kod na Temu aplikaciji, imate dolje link i imate kod ovdje na ekranu. Naručite i vi sebi nešto za džabe, jer zašto ne, kad je džabe, uzimaj brate moj. I još za kraj bi vas zamolio da lupite like i... Subscribe ili nisi fora. A mi se vidimo jako brzo sa novim videom, ostanite fora, ostanite dobri i budite fora kao Temu. Pouka dana je da Temu zapravo je fora. By the way, da vidite kaos u sobi. Gledaj ti ovo, lik. Ja doslovno ne mogu proći van sobe. Ne, ovo je strašno koliko stvari ima. Ali uglavnom to je to. Hvala na gledanju, vidimo se, čao.